izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Poštovani gledalci, dobar dan. Moja današnja gošća je ulepšala svima vama mnoge večeri u pozorištu, mnoge večeri dok svi sedimo onako na fotelji ispod ćebeta i gledamo seriju koju ona igra ili film u kojem ona igra. Danas će vam ulepšati nedeljno popodne. Životna priča na relaciji Titograd-Beograd, pa bilo je malo i Njorka, Marija Vicković. Kad se ti rodila, je li Titograd bio Titograd ili Podgorica? Titograd. Nisam pogrešila? Ne. Dobro, o čemu pričamo? Ja sam bila jedna od poslednjih Titovih pionira. A bila si? Jesam, da, po 80-o. Po 80-o, ajde, ja to, kad me pitaju, ja kažem 81-o jer sam decembar. Aha, 18-i, 17-i, čekaj, ti si strelac, strelac. Da. Priča, ja sam 67. decembar, a ja govorim da sam 68-o. Eto, pa dobro. Sad. A ne pitamo se za godine, tako da... Već kad neko krene da čeprka, onda priznam. A svi čeprkaju, tako da. A svi čeprkaju danas. Kada pričaš sa svojim prijateljima u Podgorici, pričaš i ekavski ili ekavski? I ekavski. I ekavski. Pa ćemo sad jajiti i ekavski ili ekavski? Možemo. Ja ne mogu, ja radim na srpskoj televiziji i posao voditelja da pričam. E, slušaj, a da ti kažem, meni je to, meni je recimo jako dugo trebalo da si ekavskom pređem na ekavski. Apsolutno, zato što recimo profesor moj glume, Predrag Bajčetić, je podržavao jako da govorim i ekavicu i govorio mi je što duže, zato što govorite jedan divan književni jezik, što duže govorite prosto tako, zato što nemojte da vas iskvari Beograd, veliki grad. U Beogradu su je prosto i na sceni svuda sada, pa ja uhvatim i kod sebe isto, jer naravno sve igram na ekavskom, uhvatim da skraćujem akcente. A meni se to nikako ne dopada. Mislim, ja ne volim kad to radim. Nekome koje odavde sigurno da pristaje, ali meni ne. Tako da, onda dođe profesorka Ljilja Mrkić, naša profesorka dikcije. Najbolja pita, ikad. Jeste, Mario, izvinite, odakle ste vi? Jeste zaboravili? Nisam nikada. Reci mi to tvoje odrastanje u Titogradu. U kom delu grada si odrastao? Blok 5. Blok 5. Da kažem gledalcima koji ne znaju gde je blok 5, to je novi deo grada i kad sam ja odrastala, blok 5 je bio kraj grada. Pređeš preko mosta, preko Morača. Ja kad sam se rodila, tada si izgradio. Jeste. 80. To je bio kraj grada. I blok 5 je bio mesto gde su bila prva tri kafića napravljena posle u tom delu grada preko Morača. Ja tako? Da, i prva tri kafića gde su se puštali Merlin, Bijelo dugme i magazin i gde se pio štok i ostajalo do zore. E, a ne samo to. Blok 5 je kad su počele kad su počele kablovske, da kažeš, znaš, one prve krovovske antene, blok 5 je jedini tada u Podgorici imao MTV. Opa. Jeste. Tako da smo mi bili... Mi nismo imali. E, vi niste imali, vi ste bili malo... Tako da smo, ja sam ti rasla na MTV-u. To je bio Queen, George Michael, Elton John i tako to. To je prosto tada se... Znači, bio je prvo Raj Uno, Raj Due, a onda je na kraju došao posle par godina i, mislim, ja kažem par godina u mom odrastanju, onda je došao i MTV. E, mi smo s ove strane mosta imali samo Raj Uno i Raj Due. Vi ste seljaci. Ne, vi se iz novog dela grada ste primali te novitete i tako dalje, bili divljaci. Pa, blok 5 možete zamisliti, evo, neka zaključa ljudi. To tvoje detinstvo, čemu pamtiš? Šta ti je slika? Blok 5?
Pa ja sam ti bila, recimo, što se danas nikada ne bi rekla, ali bila sam, recimo, nikad nisam, meni je stalno, bilo mi je jako naporno da igram plastike i ja sam ti bila u tom smislu tomboy. Ja sam pravila, igrala sam fudbal, igrala sam tenis, trenirala sam atletiku, išla sam da pravim kućice u šumici i tako. Stalno sam vukla neko drveće, potpuno divlje dijete. A čekaj, imaš sestru, ili tako? Imam stariju sestru, mlađeg brata. Troje vas je, nisam znala. Sestra mi je pijaniskinja, ona živi u Koblencu, tamo se udala, tamo radi, brat mi je u Podgorici sa mamom, tata mi je umro kada sam imala 24 godine. Pričat ćemo sve o tome. U Titogradu mama i tata su te učili šta? To je bila pretpostavljena građanska porodica koja je podrazumevala da moraš biti pristojan, da moraš biti odličan đak, da upisati možda muzičku, svirati klavir. Pa ja nisam svirala klavir, moja sestra jeste. Ja sam kasnije jako patila zbog toga i pitala sam mamu zašto se to nikada nije desilo. Ona kaže, ja sam imala neke strašno teške pokušaje i kratke sa tobom, ali ti nikada nisi bila kod kuće, tako da... Tako da to je bilo prosto nemoguće sa mnom, jer sam bila divlje dijete. A sestra je bila ta koja je prosto, ona je zaista koncertni pijanista, tako da pamtim moje, recimo, pošto smo ona i ja imali istu sobu, pamtim da sam... Ja sam zaista odrastala, pošto mi je mama profesor muzike, ona voli da kaže istorija muzike, ne muzičkog, nego istorija muzike. Tako da ja zaista... U Vasu Pavić ili u gimnaziji? U gimnaziji, da. U gimnaziji Slava Škerović. Tako da, u Slava Škerović. Tako da ja zaista, ja sam odrastala potpuno i sva moja učenja, sve moje spremanje, svih domaćih zadataka je bilo samo uz klasičnu muziku. Uz klasičnu muziku. Da, jer moja sestra svirala po 8 do 9 sati dnevno. Znaš, kad su bile zime... Tada nije bilo ni centralnog, ni prosto, mislim, bile su kvarcne, kako se su zvale, kvarcne one peći? Bile su kvarcne peći, jeste. Da, kvarcne peći, jeste, ono, uzme izdraže rukavice jer je bilo jako hladno u sobi i počitao dan svira. Tako da, eto, to je to nešto. Po čemu pamtim? Pamtim po mnogo čemu, ali ajde, sad kad me pitaš neke prve slike, to je to. Kasnije sam upisala filološku gimnaziju koja me otprilike polako spremila za... Nisam ni znala, ali spremila me za fakultet. Aha, kakva si bila đak? Bila sam... onako, bila sam jak vrlo dobar, odličan, tako. Nisi bila ono luča, sve petice i to? Ja? Ne. Ne, nisam imala nikad ni te ambicije. Mnogo su tebe puštili. Jesu, jesu. Mnogo su me puštili. Ali moji su u tom smislu zaista bili onako... Pa naravno da je mama imala ambicije da budemo svi najbolji đaci, kako drugačije, ali jednostavno to je bilo moguće samo sa mojom sestrom, sa mnom i sa mojim bratom teško. Nije mogla. Reci mi, tata kako je komentarisao različitosti svoje troje dece? Je prihvatao tvoje to divljaštvo malo, divljinu u tebi? Pa jeste. Jeste? Jeste, u jednom trenutku je rekao i sad mama mi je to u jednom trenutku prepričala, kaže, ova mala nikad naša neće staviti vijence na glavu. Ti znaš šta to znači? Neće se udati, evo kao da me prorekao. Pazi. Joj, čekaj, mlada si, joj, čekaj. Meni je super da ti kažem, tako da. Ali život iznenadi mnoge. Ali život iznenadi. Prva pesma koju si naručila je... Da. Čekaj da vidim šta mi ovde piše. Moja poslednja i prva ljubav. Što ta pesma? Aj, da. Moja poslednja i prva ljubav. Tako si rekla da voliš to pesmu. Pa jesam, da, obožavam je. Obožavam je zaista. Naručujem je u kafani, jako je teška. Sad mi se skoro bio mi rođendan, pa se okupilo društvo, tako da i ja sam to zaista nastupala sa tim i svirala i pevala, tako da... To mi je jedna Terezu, inače jako volim, tako da ja sam u samoj suštini romantična duša, tako da ima nešto, sve ima neko svoje značenje, Vesna. Čekaj, ovo je ozbiljan novinarski zadatak. Prvo mi pričaš o svojoj divljini, pa naručuješ moja poslednja i prva ljubav, pa sad si romantična, pa... A znaš kako, ja recimo ne volim u pozorištu kad se kaže igraj taj lik. Šta je ona? Ona je prostitutka.
Pa ne, ni ona samo to. Ta žena ima sve nešto što ide sa tim. Ima dušu. Tako da svi imamo nekih svojih puno boja. Zar ne? Jeste. Jeste. Tako je. Poslala si nam neke fotografije iz porodičnog albuma. Jesi ti birala? Jesam, to što sam mogla da nađem. Zaista ih nemam puno. Većina je pretpostavljena u porodičnoj. A ne, ovo iz pozorišta. Ne, porodične. To je sa Tanasijem Uzunovićem, ovo iz Mir iz kiša na Balkanu. Ovo je ta čuvena klasa, Predraga Bajčetića, je li tako? Jeste, 99. Poslednja klasa. Pa da, u 99. da. To je poslednja klasa. To su Sloboda Mićalović, Ana Franić, Lana Vučković, sad govorim redom, Zorana Bećić, Katarina Radivojević, Nenad Maričić, Marija Vicković, Miloš Lukin, Bane Tomašević. Hvala, Miodrag Pišeković, Miloš Anđelković i Igor Ilić. Da, čini mi se. Da. Žene su tu sve šest, da. Fali da je poneki muškarac. Fale njih trojica, da. Miloš Anđelković u Radoviću, Igor Ilić je, nije, on je pop, on se ne bavi glumom, on je pop u Valjevu. Ko je još? Miodrag Pišeković. On je, ne znam trenutno šta radi. Bane Tomašević. Znamo. Naravno, znate, da. Ovo je, čini mi se, ne mogu da znam od kada je ova fotografija, ali jako je volim. Kad si u Podgorici odlučila da želiš da se baviš glumom? Kad si osetila potrebu? Odlučila sam kad sam bila u gimnaziji, prosto ne znam kako se to desilo, tada su išle neke Nušićeve TV drame. Znaš, ono, Milana Dravić, gospođa ministarka, to, da, baš su bile popularne, Mister Dolar, Sumnjevo lice i sve to. I onda sam ja to do besvesti gledala i imitirala sve te likove. Tako da me je jedna profesorka u gimnaziji prosto nekako skenirala za to. Moja profesorka francuskog, Smilja Đuranović. I ona je odlučila da napravi predstavu na francuskom. Aha. Tako da smo mi, u stvari moji prvi početci su bili na francuskom. Na francuskom? Jeste. To je bilo i onda smo išli na taj frankofonski festival u Pečuj. I znam da druga godina, znači kad sam bila treća godina, spremali smo sluškinje, kad smo bili četvrta godina, spremali smo čas i UNESCO, jako teški komadi. I znam da su tada ti mađarski reditelji za tim okruglim stolom rekli njoj, a sve na francuskom, jer su oni, to je frankofonski festival, da ja moram da idem, da upišem glumu. Ništa ja tada nisam razumjela što oni pričaju, ali vidim nešto pokazuju na mene. Ja kažem, profesorka, šta pričam? Poslije ću da ti kažem, ništa nisi naučila iz francuskog. Ništa, pa kako bi? Poslije ću da ti kažem, ajde, hvalete. Tako da, oni su mi u stvari nekako, u stvari prvi koji su mi dali zajedno sa njom neki vetar u leđa. I onda sam ja mislila da će biti prijemnog na Cetinju, na Cetinskoj akademiji, nije ga bilo. Jer su oni odlučili da te godine pauziraju. I prosto poslala sam dokumenta za Novi Sad. I onda je jedan reditelj, mom tati rekao iz Podgorice, zašto ide kad igre već u Gore, zašto ide u Novi Sad, zašto ne ide u Beograd. Te smo mi kopiju poslali u Beograd i ja sam došla kod Bajčetića na prijemni. Tako, mislim, 420. I primljena je s prva. 420 prijavljenih jeste, da. I to je klasa primljena iz prve, da. Tako da, ja zaista kad sam došla u Beograd, kad sam došla tada na prijemni, nisam mogla ne pretpostavim. Nisam puno ni imala baš želju, moram da priznam, sad kad bi mi pitao neko posle ovoliko godina, da malo sam se uplašila od toga šta ću ako budem primljena. Jer je to bila godina bombardovanja. 99. I znam da se prijemni odložio i da je prijemni bio u julu. I grad je strašno izgledao. Grad je stvarno izgledao strašno. Ja sam bila kod prijatelja naših u Išičkoj banji, pa sam uhvatila jedan prevoz do Trga, pa od Trga do Novog Beograda, do FDU-a. Ja sam onako razmažena prilično. Ja sam bila, ako mi ovako bude izgledao život studentski, mislim, stvarno ću se ubijem. Ali nije bilo tako. Bilo je mnogo, mislim. Studentski život je bio sjajan.
Šta si govorila na prijemnom? Pa si primljena iz prve. Govorila sam... Se sećaš uopšte? Kako da ne, kako da ne. Govorila sam... Kralj Nikola je napisao neke komedije koje se tada igrali u CNP-u i jedna se zvala Kako se ko rodi. I ja sam odabrala da igram neku babu od 70 godina, crnogorsku. Oni su bili svi šokirani. Posle su mi rekli, bože, ona mala, kao kad se pojavila sa komedijom, samo se nešto se beči, nešto mi su. Bože mi sačuvaj, kad sam se pojavila sa tom komedijom, ona mi je Bajče pitao, dobro, je li to sve? Šta vam je dramski monolog? Ja kažem, tu sam se izdala, ja kažem Dostojevski. Poniženi, uvređeni, Nataša, jer jako sam puno... Ej, eto, jedina dobra stvar što jako sam puno čitala. I u osnovnoj i u srednjoj školi. Zaista. I onda sam rekla, ako se nekad bude desilo da upišem, da polažem glumu, da će to biti sigurno neki lik od Dostojevskog. Nažalost, nisam imala priliku još da ga igram u pozorištu, ali i tako i bilo. Bajče je stao ko... Jeste vi čitali to? Kažem, naravno. Čitali ste? Dobro. Ajde da vidimo. I tako da recitaciju neku od Vaska Pope, par imitacija i tako, ne znam što se imitirala, Josipu Lisac. Znam da mi je Biljana Mašić tada rekla, jeste vi nju gledali nekada? Ja kažem, da. Kada? Ja kažem, pa mislim, na televiziji. Niste uživo. Pa onda se to ne važi. Mislim, oni sve rade samo da te zbune. Kako se ne važi? Naravno da se važi. Mislim, ako uradiš imitaciju, dobro. Ali prosto, pa takav je prijemni. A reci mi, u vreme moje mladosti mi smo dolazili vozom u Beograd, pa se peli Balkanskom ulicom i tako se ova emisija zove Balkanskom ulicom. Ti si došla avionom, pretpostavljam. Kad sam dolazila na prijemni? Da. Avionom, da. Avionom sam došla na prijemni, da. Dobra. A posle sam stalno išla vozom. Aha. Da. A onda kad sam kupila kola, onda sam išla vozom do bara, pa iskrcam kola tamo i onda vozim do Podgorice. Se vratiš u Podgorica. Da. I kako ste to izgleda sad to vreme? Mama i tata te prate? Pa nisu me pratili nikada. Nisu te pratili? Nisu me pratili. Nisi plakala? Plakala? Da, pitam. Ne, ja sam baš jedva čekala da se osamostalim. Aha, ta se čekala. Nisam stvarno. Mislim, bila sam srećna prvenstveno zato što sam... Nekako meni je bilo sve uzbudljivo kad sam došla. Uzbudljiv mi je bio fakultet, novo društvo. Jako sam se u tom smislu nekako brzo sam prohodala. Ali prvenstveno mi je bio uzbudljiv fakultet. Tako da... Nisam zaista nikada plakala. Gde si živjela? Gde si živjela? U Beogradu? Prvo na Novom Beogradu. Onda sam bila cimerka s Katarinom Radivojević od treće godine. Prvo smo ona i ja našli stan. Su nas onda izbacili iz tog stana. Što su nas izbacili? Nemam pojma. Smo i mi sredili stan pa su nas oni izbacili. Eto, takvi su ljudi. A stvarno se to desilo. Verujem. Znači, ušli smo u rupu koju smo mi sredile i onda kad su oni došli, kad su shvatili kako ta rupa može da izgleda, onda su smislili da nam povećavaju kiriju i tako to. Mi smo pitali zašto. Tačno preko puta fakulteta je bio taj soliter, preko puta FDU-a, Bulevar umetnosti. I onda su oni rekli samo ako ne želite, samo idemo po novu paku i... I tako je bilo. I onda je došla, cijela klasa je došla da nas spašava i tako. Tako da došla i policija, bilo je svega. Da, mi smo kao klasa bili onako dosta kompaktni. To je sve bila prva godina. Onda smo u jednom trenutku bile kod nje u stanu. I onda sam ja prosto u jednom trenutku našla svoj stan. Pa ja mislim da je to bilo posle akademije. Tako nešto. Posle akademije, da. Dobro, ti si rano počela i da radiš. Ja sam rano počela da radim, da. Da, na trećoj godini su mi primili u pozorište. I kako si to tumačila, kao svoj izuzetan talenat ili zvezdu sreće ili ipak na trećoj godini početi u Narodnom? Pa da, to danas kad... Pa, ne znam sad ja da se o tome stvarno pričam nekako, dakle znam. Pa sigurno sreća definitivno, da. Misliš da se
Pa mislim, Ljuba Tadić je tada gledao naše ispite, on je tada bio upravnik pozorišta, tako da kasnije on primio još par njih sa klase, mene primio istina prvu, ali i primio me sa jednim tekstom od Slobodana Šajdera, Nevjesta od vjetra, s ogromnom jednom ulogom. I rekao mi je kao samo diplomiraj, ali donesi tu diplomu, a ovo je kao prva predstava koju ćeš raditi. I ovaj, imam i neke fotografije tu iz predstave, zaboravila sam potpuno da ih imam. Čekaj, ovo je mama? To je mama, da. Ovo? E, to je iz Tivta. Dobro. E, to je iz Tivta, to su Katarina i ja, Milena Dravić. Da. To je moja prva predstava koju sam radila u Tivatskom centru za kulturu, Miloš Valukin. I ovaj... Fišeković isto su naše klase, jeste. To je prva predstava koju sam radila sa Draganom Nikolićem. U Milan Karadžić je režirao. Kako beže, Bokiški... To je u sklopu trilogije. Bokiški demol, Betula u malu valu je bila i nominato je bila naša, da. A ova? To sam ja. Koja si ti, ova, prva? Sa Hozentregerima, da. Dobro. A ova druga dečica? Tu su mi sestre od tetke, a tu u sredini je moja sestra rođena, starija. Rođena. E, to je sa Gagom, da. To smo pravili plakat za predstavu. I čekaj, ovde si imala koliko godina kad si igrala s Gagom? 20? Pa bilo je na trećoj godini akademije. Znači, koliko? 21, 22, tako. Pa tako. I kako je izgledao taj susret? Mislim, kako je izgledao što kada neko kaže da ćeš ti igrati sa Gagom, a studentkinja si? Ja ne znam kako da ti kažem. Sad kad gledaš na te stvari, jer kad se te stvari dešavaju, kako ti možeš da znaš? Prosto, prvo si mlad, došao si iz Podgorice, upisao si akademiju iz prve, ti zaista misliš da tebi sve pripada. Pa ti onda dođe i Gaga Nikolić, ne dođe ti kao neko iznenađenje veliko, nego ti prosto dođe kao neki sled događaja. A sada kad pomislim na to, jesu, pa vidiš, jesu divne stvari koje, mislim, ja tebi mogu da pokažem u emisiji, da kažem, Bože, da li je moguće da mi se u životu desilo da sam igrala sa Gagom Nikolićem. Gaga Nikolić je bio veliki tremaroš u pozorištu. Ja sam od toga bila u potpunom šoku, jer ja sam upravo obrnuto. Ja sam neko ko nema tremu na sceni, a pred kamerom mi je jako puno trebalo da se opustim. Znači, prošle su godine i godine kad sam prosto stekla neko oko me tamo gleda. Nemam problem sa tim što me gleda 500 ljudi, ali kamera kao, ne znam šta, čudno. A sa Gagom, pa kažem ti, bilo mi je čudno koliko on pred kraj predstave, on treba da mi da neki sandvič, njemu se malo tresu ruke. Ja ga pitam posle, Gago, pa kako? On kaže, pa pusti me tamo, kaže Izuša. Pa pusti, kaže ovaj. Pa kaže, šta ti je, mislim, kao kraj predstave već. I onda, posle pola godine se desi da snimamo Zonu Zamfiru i vidim ga prvi put u kadru, jer sam i ja tu, jedna od te prladije, i vidim potpunog kralja. Pred kamerom. Tako da, eto, to su neke interesantne stvari svakako. Mislim, u našem poslu koji ljudi ovako kad gledaju, niti možeš da vidiš, niti mislim, na kraju krajeva svi mi nekako i pokušavamo da sakrijemo svoje te neke slabosti, jel? I evo ja sada kad sam počela zaista da dešavaju se i serije i sve to, sad prosto uđem u kadar, a ni ne pogledam gde se nalaze kamere. Znači, već se desilo nešto tu u tom smislu, neko opuštenje na početku, naravno da nije bilo tako. A reci mi, zašto voliš pesmu? Čekaj, Narodnjak. Dobro. Za Ljiljanu. E, mama mi se zove Ljiljana. A to sam mama. Jeste. A čekaj, ti nisi... Neko ko baš mnogo voli narodnjake ili voliš? Ja volim kafanu i kafanu sam otkrila tek od kad sam došla u Beograd, pa mnogo godina kasnije. Volim narodnu muziku, volim finu narodnu muziku. Ja ne volim narodnjake kao narodnjake. Ne voliš onda synthesizer, sa, to ne. Ne, ne mogu to. Dobro. Prosto ne mogu, pa evo kažem ti, mislim, odrasla se na MTV-u, ti to ne možeš shvatiš jer nisi slušala tada, tako da. Ja sam slušala Raj Uno. Naravno, pa ili Raj Uno, ili italijanske kancone, sve to volim. I kad me pitaju
pričale smo o tome kad me pitaju šta volim od muzike, zaista volim sve što je dobro i što meni prija. A majka Ljiljana, dete je sve uredila, posložila? To, pa nije baš. Nije? Misliš da jest? Ne bi ti ona to tako rekla. Šta bi ona meni rekla? Pusti se posla više. Nikome još puštaš pesme iz kafane? Pa bilo ih je, da ti kažem. Sad trenutno nikome. Nikome sad? Nikome, da. Takav trenutak. Jao, Vesna, razočarala sam te. Ali tako je. Sijala si kad si ušla, ja sam mislila da je to sad neki trenutak. Stvarno? Da, sijaš kao voljena žena. A to misliš? A misliš da žena ne može drugačije da sija? Može, može da sija. Ali moraš da budeš od nekog voljena, od nečega, da osjećaš ljubav. Jeste, jeste, jeste. Da. Pa dobro, mislim, ima jedan od koga osjećam ljubav, nije da baš šaljem muziku iz kafane. A nećeš da mu šalješ muziku? Da, bilo je. Aha, dobro. Dobro. Dunja, dođi. E li ideš kod psihologa ponekad? Ili si išla? Da. Da, to ti prija? Mhm. A šta je bio, ako nije problem da kažeš pred kamerom uopšte, šta se to desilo u tebi kad si rekla, ja moram da pričam sa psihologom? Nije se desilo samo u meni, dešava se i oko mene, tako da mnogo nekih stvari teških u kojima prosto živimo. Tako da ne mislim da je situacija baš u ovoj zemlji sjajna i mislim da bi, žao mi je što ne mogu svi to da priušte, da idu da razgovaraju sa ljudima koji su stručni za to. A još pride, mislim, ako ti sam imaš potrebu. Tako da, eto. Ali to što ste rekli mi baš onako i podsjeća da na onaj citat ljudi idu kod psihologa zbog ljudi koji bi trebalo da idu kod psihologa. Pa tako je, da. Da, tako ispada. Ali mislim, ne treba zaboraviti da nije ni to, mislim, jeftina investicija, mislim, ako može tako da se nazove, tako da za nekoga to je jednostavno... Kako nije investicija u sebe? Da. Da li ne, s obzirom na plate, ako vi imate recimo dva studenta u kući, sina i ćerku, i ako i vi ste neko kome treba, najčešće treba, znači ako je prosečna seansa 3000 dinara, vaš četvoro puta tri puta, bar tri puta mesečno. Nijedno nije dovoljno. To je bre mnogo. Mnogo. To je zaista teško. A ne zna srpsku porodicu koja nije potreban. Tako je. Pitaj, Dunja. Ja nijedno pitanje nisam pripremila za ljubav. Vidite, nekako nisam se usudila. Neću, lepa ću pitanje. Ja ću da pitam to. Ja imam pravo. To vama. To vama prepuštam. Posao glumca, koliko god vi bili, da kažem, i sigurni u svoj talent i u neke uspehe koje ste postigli, dosta zavisi od te eksterne validacije i od procene drugih, kako i od publike, gledalca, tako i od reditelja i prosto, da kažem, tog priliva i ponuda uloga. I ja sam negde pročitala da je bio jedan moment gde vi niste dobijali uloge kakve ste želeli, ponude za uloge kakve ste želeli. Da li ste u tim momentima se zabrinuli šta će biti dalje sa mojom karijerom? Ja ovaj posao mnogo volim. A šta ako ću morati možda da smanjim kriterijum ili to nikada nije dolazilo u obzir po pitanju uloga? Pa ja zaista mislim da ja to i dalje radim. Mislim da konstantno smanjujem kriterijume zato što ako pogledate kako izgledaju strane produkcije i kako sve to može da izgleda, onda vi konstantno, ako se upoređujete sa tima, morate neminovno da se upoređujete, onda smanjujete kriterijume. Ako ste išta od literature pročitali, onda morate da smanjujete kriterijume. Jasno. Mislim, naše serije koje radimo su prosto sve u dve boje. Tako da, naravno da moram da ih smanjujem, a moram i da radim s druge strane. Zato recimo volim pozorište. Pozorište je to koje nam dopušta da mi mnogo više pokažemo od sebe. Zaista, mnogo, mnogo veći spektar boja i ono što mi u sebi sve nosimo kao ličnosti i kao ljudi. Tako da, ja volim i složenost i kompleksnost. Ništa što je jednostavno. Pa vidimo i mi u vašim ulogama. Da. I u filmovima i u serijama. Nemojte da budete skromni. E pa hvala ti, da. Ali postoje jednostavne stvari neke koje voliš. Bili Vesno.
kako me napada, kako napada, šta ti je? Pa da, zašto bi sve bilo kompleksno? Postoji nešto jednostavno. Pa postoji, naravno. Pa ne, ja zaista, ja kažem da volim, mislim, kako da ti kažem, kompleksne stvari, da se bavim kompleksnim likovima, ali recimo, ja sebe doživljavam kao jako jednostavnu osobu. I moji prijatelji znaju da sam ja izuzetno jednostavna i da je sa mnom zaista baš nekako lako. Lako? Nekad i prelako. Laka sam ženska nekada, Vesna, ti kažem. Ništa ne vjerujem. Ništa ne vjerujem. Ne. Ništa. A znači da sam dobra glumica. Odlična, vrhunska. Vrhunska. Ima do nje još neko pitanje iz oblasti psihologije? Pa sad, baš kada ste nekako ispomenuli tu kompleksnost i neke komplikovane ljude, i sad neki psiholozi kažu prije nego što pomislite da ste depresivni, zapitajte se da li ste samo okruženi pogrešnim ljudima. I to je ipak malo, da kažem, češći slučaj kada smo mlađi i kada smo okruženi ljudima koji su tu silom prilika. Da li smo mi sa njima išli u školu, na fakultet, da li su živjeli blizu nas ili tako dalje. Te kasnije mi nekako biramo, u stvari, probiramo s kim ćemo da budemo prijatelji. Umete li da prepoznate te energetske vampire, kako mi volimo da kažemo? I šta radite sa njim? Da, vremenom sve više. Vremenom sve više. Ja posljednjih 6-7 godina radim, ali baš radim tu kundalini jogu koja radi da kažem, čišćenju dosta stvari. Ne volim puno da pričam o tome, ali s obzirom da ovo je emisija, mislim, u kojoj Vesna će sad će me naterati sve da kažem što nisam do sada. Evo, sad ću i to, kundalinu jogu zaista jako volim i apsolutno i to mi puno pomaže. Tako da, to me recimo naučilo da više slušam svoju intuiciju, svoj stomak. Kakvi ljudi ne dolaze u obzir kod Marije? Kakvi ljudi ne dolaze u obzir? Pa recimo ne volim bahatost. Da, ne volim bahatost. Šta znam, ne volim ljudi koji jedno govore, drugo rade. Da, licemerje. Pa možda bahatost, ajde da kažem, je prva neka stvar. Eto, sad kad me pitaš ovako, shvataš, ima sigurno još stvari, ali ne želim sad, nikad ne volim nešto da se stavljam u poziciju da sudim. Ne volim da ja sebi dajem tu ulogu. Mislim da svi sami za sebe dovoljno naši postupci govore. Da, ali ja mislim da sada treba pričati o tome, zato što mi živimo u vremenu kada je prosto bahatost i u medijima, sa ekrana, u novinama, na ulici postala norma ponašanja. Pa i veliča se i romantizuje, da tako u stvari bolje prolaziš nekako, vidim kod ovih mlađih. Da, da, Nemanja je apsolutno kao da, Nemanja je apsolutno pravoslavnog vaspitanja. Nemanja osnovnog vaspitanja, pa onda svega ostalog, to povlači dosta stvari, mislim. Što smo u kući naučili i kako su nas naučili, to stvarno povlači dosta stvari. Ali šta ja tu mogu? Naravno da treba govoriti o tome, ali ja zaista ne mogu da trošim ni svoju energiju da prevaspitavam baš ljude. Niti, mislim, zato što ako krenete tim putem, onda kraja nema. Tako je. Jeste. Ne plašim se toga kako će ljudi da me u tom smislu doživljavaju, nego ja ne želim da dajem sebi tu ulogu. Ja samo mogu da pokažem kako ja mogu da se ponašam, ne znam kako drugačije. A kad najdeš tako nešto, se svađaš ili okreneš leđa ili šta? Znam da budem bezobrazna. Znaš da budem? Da, znam da budem. Ne, ja stvarno znam da budem. Mene ljudi doživljavaju i ja mislim za sebe da sam od majke, recimo moja majka kad god je pričam za teko neke stvari kad proradi harambaša u meni, ona kaže ne, tebi to ne priliči. Ona polazi naravno od sebe. I ne voli apsolutno da me gleda u tim situacijama kad ja poludim. Ali na nepravdu sam 1000 puta do sada reagovala. U poslu sam na nepravdu 1000 puta do sada reagovala i to me puno i koštalo. Jer mi niko nije stao na stranu, nego ostaneš potpuno sam. Najčešće. Ali je zdravo za psihu. Zdravo je za psihu. Ali je zdravo za psihu, da, apsolutno. Jeste. Ima se da ti pitaju, ajde. Idemo redom. Ko će prvi? A, da. Jaj, čekaj, sad da se pričuvam. Poštovanje. Imam dva pitanja za vas. Evo ti ova kartica, umesto lepeze.
Moje prvo pitanje, da li je dobar glumac samo onaj koji može svaku ulogu da odigra i iznese? Misliš svaku vrstu, kao svaki negativce, pozitivce? Tako je, tako je. Jeste, mislim, po meni je dobar glumac onaj ko ima što više transformacija. To da. Ako ste mislili na to, da. Ima glumaca, recimo, koji ceo život igraju, to mi kažemo, na prvoj godini sebe u datim okolnostima. Ti samo sebe, kao ja sad, Marija, prebacujem sebe u razne okolnosti, ali to se, uvijek se prepoznaje da sam to samo ja, da to nije niko drugi. Tako da, što imate veći taj spektar, ajde da kažem, zaista transformacije, to, pa, meni je to bolje, da. A drugo pitanje, kako reagujete kada vas nešto povredi? Kao, na primjer, šta? Pa, ne znam, nešto u životu, neka situacija vam se desi, kako reagujete na nju, nešto loše? Pa, znam burno da reagujem. Upravo smo sada o tome pričali. Mislim da godinama malo se to prosto i nauči, ipak nekako radite na sebi, pa naučite da neke stvari i drugačije hendlujete, ali znam burno da reagujem i onda mi posle bude zlo od sebe same. Zašto sam to uradila? Tako da... to ja ljudima samo izgledam svirenu, u stvari sam jako temperamentna. Izvini, kad tako reagaš, psuješ ili si na intelektualnom nivou... Ne volim da psujem. Ne, znači intelektualno se obračunavaš. Pa, ne volim da psujem. Psujem ponekada, ali u principu ne volim. Šta je najstrašnije što kažeš? Sram te bilo, stidite se... Pa tako. Tako. Da. Pogodilo. Ćemo dalje? Poštovanje, moje pitanje za vas jeste koje je to po vašem iskustvu teret koji glumica nosi na ovim prostorima našim? Teret koji glumica nosi na ovim prostorima je što je ovo negde ipak muški posao prvenstveno. Samim tim što ima više muških uloga. Ima više i muških reditelja. Sad, mislim, su počele da se pojavljuju žene reditelji, ali to je u tom smislu zaista, ajde da kažem, više muški segment nego ženski. Ono što je teško je što morate često da se nosite sa nekim stvarima, sa nekim ljudima u poslu, rediteljima ili ovim ili onim, ili sa nekim komentarima nekada, pa često i razne prirode, lascivne, ovakve, onakve, koje, mislim, ne priliče ni toj osobi, ne priliče ni vama da to slušate. Tako da, to su neke stvari od kojih na početku samo se treba staviti zid. Vi možete da stavite zid da vam se tako ne obraćaju i da vas ne upliću u to samo svojim stavom. Nikako drugačije. Samo svojim stavom. Kad ste mlada glumica, jako je teško. Jako je teško zato što... Ja sam nekako imala... Ja pa ja, ali dobro, mislim, ipak sam došla... Ovo je porterska emisija, znači ja. Tako je. Ja sam, što kažem, reagovala sam i kad reagujem burno. Ja sam, recimo, na te nepravde jako burno uvek reagovala. Pa onda su me ljudi, evo recimo jedan od primjera kad sam trebala u New York da idem, meni su tada rekli dobit ćeš otkaz u pozorištu. Slobodno idi, ako ostaviš sve predstave u kojima si, dobit ćeš otkaz. I to su jednostavno neke stvari u kojima ili idete svojim putem, kuda ste vi zamislili, ili pravite kompromise. Ali to je već bilo sa 27-8 godina, od tada sam odigrala toliko uloga u Narodnom pozorištu. Tako da moj put u tom smislu nije bio put probijanja. Ne mogu da kažem, sada sebe stavljam u taj koš, recimo glumica kojima jako puno treba i da dođu do nekih uloga i da se pokažu, da se dokažu u pozorištu i sve. To meni nije bio put probijanja, meni su se stvari brzo dešavale. Tako da ne mogu ni da se stavim možda u poziciju nekih mladih glumica, ali definitivno bi im rekla i samo da budu svoji, da govore šta misle. Jedino to.
Ima još pitanje? Da. Da li vam je oko kroz godine, da li ste u ljubavi više požrtvovani ili više vodite računa na sebe, o sebi? Pa kao jedna glumica više vodim računa o sebi. Sad nisi rekla istinu. Nema šanse. Mara, govori istinu. Pa ne znam, šta vi mislite? Pa kako ja to mogu da znam, zaista? Ja mislim da si ti vaspitana tako... Ja sam vaspitana apsolutno crnogorski i mislim, da. Meni je to u kodu. I ja apsolutno vodim, i uvek sam vodila računa i o ljudima sa kojima sam, a i te kako vodim računa. Ja mislim da sam ja super prijatelj. Eto, to mogu da kažem punih usta, zaista. Ako sam u nešto sigurna, u to sam sigurna. Ne znam kakva sam žena kad je neko sa mnom, ali kao prijatelj mogu zaista da kažem da jesam. I to zovite slobodno prijatelja, svi će to potvrditi. Ko ne bude potvrdio, da. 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 Hvala. Imamo vamo. Dalje, ajmo. Dalje, ko će prvi? Da. Ajde, svi ste već iskusni. Ti nije prijatna situacija kada nepoznati ljudi, studenti... Ne, sasvim je u redu. Okej si, super. Ajmo, idemo dalje. Čekaj da se ja malo pomerim. Da li ćeš da budeš stroga prema našoj gošći? A ne. Ne, ajde da vidimo. Poštovanje, Marija. Mene zanima ko vam je bio uzor na početku? Na početku karijere? Karijere, da. Što se glumaca tiče? Da. Da. Pa ima ih puno, Bože. Kate Blanchett jako volim. U stvari ona mi je, da kažem, i omiljena glumica. Volim Isabelle Huppert, francusku glumicu. Volim Meryl Streep, naravno, kao profesorku glume. Ono, između Al Pacina i Robert De Niro, Al Pacino. Al Pacino, potukle bi se Al Pacino. Jel da? Da. Zauvek. Tako da, otprilike, što se tiče glumaca, to je. Pa sigurno da ih ima još, ali ajde, osim prvi... A životnih? Životnih neki ljudi kojima si, ako bila očarana? Pa da ti kažem, veliki, recimo, uzor u životu i neki putokaz mi je bio profesor, definitivno. Bajčetić? Moj profesor Bajčetić, jeste. Oni te nekako odrede, prosto profesor, ja sam imala zaista sreću i moja klasa da imamo zaista sjajnog profesora, velikog intelektualca, velikog znalca, tako da hoćeš, nećeš, oni ti prosto, on ti utabao neki put. I nekako ti je pokazao isto tako kao neki čovjek od nekih zaista pravih moralnih prosto vrednosti, šta se može raditi, šta se baš i ne može raditi. Tako da, neku etiku zaista ti utka. I životnu i pozorišnu, profesionalnu. Tako da, to je... Šta je ono što pamtiš o neku nje? Da kad ti je neka teška situacija, okolnost, onako čuješ Bajčetićev glas? Pa dobro, to što pamtim, to sad meni prvo padaju na pamet, recimo, meni prvo padaju na pamet... stvari što se glume tiče. Imala sam premijeru Dame sa kamelijama na velikoj sceni Narodnog pozorišta, pa ima i 10 godina od tada. I on me odvukao i sa strane posle i rekao mi je da je to prosto nedopustivo koliko ja mislim da ljudi brzo misle. Ja kažem, kako to? On kaže, pa ne misle ljudi brzo. Uglavnom je to sporost i uglavnom je to pustite mogućnost da stigne informacija do njih. E to je upravo ovo što smo sada malo pričali, da ne treba, mnogo se stvari dešava u pauzama. I recimo mi to u glumi naučimo. Ko je naučio, dobro. Mnogo se stvari u pauzama dešava i nekad se više stvari kaže pauzom ili nekim ćutanjem nego samim govorom.
A pauzu je u glumi jako teško održati. Mene malo nervira u novijim serijama i filmovima. Neki koji sam odgledala u poslednje vreme, neki su mogli da budu vrhunski, ali kao da mlađi autori i mlađi scenaristi nemaju osjećaj upravo za tu pauzu, daj mojim emocijama vremena da udahnu sve kao TikTok montaža, kao ajmo tak, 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 a to mi se ne sviđa. Tako je, pa zato što ti... A možda sam samo stara. Ne, zato što ti ne puštaju prosto, pa sve je brzo. Sve kao, sve se radi kao neka reklama, kao brza reklama, ali takav nam je i život. Ali mislim da treba, to je u stvari pravo majstorstvo napraviti, mislim da pauza zaista i da to ćutanje znači. Eto, to je ono što me jako puno naučio, mislim i u životu da, ne stvari da ćutim, nego prosto da znaš kad je nešto višak. Kad je nešto višak, a nema potrebe za tim. Mislim, svi imamo neke viškove. Svi imamo neke ono stvari sad kad ti i ja razgovaramo, pa pola stvari možda baciš. Ne, ja ništa, ja nemam viškove. Ja sam baš divna, jedna skladna celina. Da. Šalim se. Ajmo još pitanje. Imaš još? Da, imam samo još jedno. Da li su postojali oni koji su smatrali da niste dovoljno talentovani? I ko su bili ti ljudi? Da li ih znamo? Pa, sad ja ih neću imenovati. Naravno su postojali da postoje. Ja sam, recimo, od onih koji su ceo život imali problem sa upravnicima. Ja sam neko ko apsolutno ne poštuje nikako, nerviraju me autoriteti. Dobro. Baš me nerviraju autoriteti i moje biće se buni protiv toga, pogotovo kad je neko bahat u tome. Kad dođe na neku poziciju, kad počne da se pravi važan, onda ne želim ni da komuniciram, to jest nikakav kompromis tu ne postoji. Tako da, da, to me nerviralo, te sam... Onda, kad im stanem na žulj, onda naravno dođu komentari, pa misliš šta ti pričaš kad nisi talentovana i tako to. Eto recimo od takvih. Ali upravo to, baš protiv autoriteti me nerviraju sve ono što je u društvu neki isto tako patrijarhalni uzusi i to me nervira. I opet mi se biće bunilo protiv toga, pa i na moju štetu, ne treba toliko. Treba malo smanjiti. Možda i ne treba. No, ne znam. Možda. Svi smo se previše učutali. Čak i mladi su se učutali. I nema kritičkog mišljenja, nema više dijaloga. Ja gledam, recimo, po ovim forumima i postovima. Nema kulture dijaloga. Kako kultura dijaloga? Ja kažem, Marija, ja ne mislim da je to tako, ali ti obrazložim, onda ti kažeš da, ali kad pogledaš s ove strane, to više ne postoji. To je ono, ti ne misliš kao ja, sad ću da te uvredim. Tako je. I to je baš tužno. I to je poslednjih 15 godina. Pa, da. Ne znam da li toliko, ali vidim da se to sada baš je onako uzelo maha. Ljudi su zaista postali kao hijene, kao da su... Mnogo se bave prvo tuđim životima, mnogo vise po društvenim mrežama, mnogo pišu razne komentare razni ljudi i mnogo su žedni krvi. E pa ne znam... Malo porazmislite da li treba tako ili možda malo počete da se bavite i svojim životom. Jer to je ono što te apsolutno, mislim, pogotovo ako si javna ličnost, kažeš, ako imaš bilo kakav nivo i neko vaspitanje, što ti jednostavno govori, pa ne želim u mulj. Ne želim u mulj. Moja karijera do sada u mulju nije bila. Pa sve ću raditi da ne bude ni dalje. Jer iz mulja nema... Pa da. Povratka, kad si u mulju, zauvek si. Pa da. Ima dalje? Ima, naravno. Da, naravno. Poštovanje, Marija. Postavio bi pitanje, ko je vaš tip uloge kad ste, vaš tip uloge kojom ste vi ostvarili, a nije vam se desilo? A nije mi se desila? Da. Aha. A želite? Da. Ja, recimo, jako volim Tarantinove filmove. I ja takođe. Jako bih, recimo... Imam dugo već želju da igram tako nekog lika kao recimo Diana Kruger u Inglourious Basterds u Prokletnicima. Tako neke špijunke, Mata Hari.
Mislim da, što ne znam kako me do sada nisu prepoznali za to. Ja ne znam, ti baš deluješ to tako. Ili recimo musical. Ja sam neko koje sa muzikom zaista u životu jako puno i nikad nisam dobila poziv ni za jedan musical. Ni za Madlenijanum, ni za Terazije. I to prosto mi je i sviram i gitaru i sviram i klavir. I pevaš kao sam. Pa mislim i volim. Tako da ne znam to... Da ja režiram, sve bi bilo drugačije. Da ti kažem. Nikad se ne zna. Čekajte. Jedna od pesama koju voliš je Moderato Cantabile. Druga pesma time je Ljubav Olivera. Pa imamo Vlak, pa imamo Srce vodi južnom kraju. Gledaj sad. E, to je za mog jednog iz Podgorice. To moram da naglasim. Kojeg? Ne. To je moj prijatelj. Aha, dobro. To je moj prijatelj. Dobro. Moj prijatelj Bruce Lee, grada Podgorica, koji živi sad u Beogradu poslednjih 40 godina. Aha. Moj prijatelj Sreten Dragović, on i ja to slušamo. Da. Kad patimo za južnim krajevima i za morem. Dolce far niente, kako kažu Italijani. Uživati, ne raditi ništa. To. Kad si bila mala, gde si išla na more? Gde si išla na kupe? U bar. Tetka mi je živjela u baru, tako da smo išli tamo. Aha. A sad sam van sezone, nekada i u sezoni, ali tada ne izlazim iz stana i izuzev ujutru kad idem da plivam. Sad sam u Budvi. Budve? U Budvu. Da, u Budvu. Što ćeš? Što ću drugo? Ne znam šta da ti kažem. Imate pitanje još? Imam ja, ako mogu da pitam nešto. Sada ste spomenuli to da ne trpite autoritete i to je ono koje dosta i može biti, da kažem, neka tipična crta kod glumaca ili, na primjer, kod preduzetnika, to vam je onako zajedničko. To ti je podgorička varijanta, ja isto ne trpim. Pa dobri ste, lepo vi tu plivate. Pavetno. Sad, u šestoj deceni. Zašto bi ih prihvatali, mislim, kako da ti kažem? Ni ne treba. A zašto bi to radili? Ako ih istinski... Mislim, neko zaista, meni autoritet bio upravo... Meni autoritet upravo bio moj profesor. Ali on je autoritet neko ko to nije ti prosto pokazivao to ničim, osim zaista što on jeste i svojim velikim znanjem. Tako je. To je autoritet. A ovi koji dolaze na razne funkcije i pozicije i onda se bahate i onda se... I na silu pokušavaju da budu autoriteti. I prema ovaj... slabijima, to mi ide na nerve. Da. A prvi, da kažem, prva ta neka faza u životu kada mi imamo tu želju i borbu za autonomijom i konflikt sa autoritetima je naravno taj neki pubertet. Pa čiji vas je autoritet tada više nervirao? Od mame ili od tate? Od mame. Od mame? I kako se ona nosila s tim ili kako ste se vi nosili s tim? Koje je bolje pitanje? Ne znam kako se ona nosila, nikad je nisam pitala. Teško. Teško, jer mi je, govorila mi je ti kad nešto kažeš, jedna glava devet jezika, to prosto, onda ne znam kako da odgovorim. Pa sam te onda puštala jer sam shvatila da ne može drugačije. A tata mi je bio jako mek. Baš je bio mek i u tom smislu... Pa na kraju, mislim, i majka mi je bila glava porodice, tako da, a zaista jeste, ona nas je držala, tako da ona imala, ne da kaže veću odgovornost, nego prosto je bila tu koja nas je zaista držala kao prava majka. A to je to što vi kažete, Crna Gora, Hercegovina. Jeste. To je tako vaspitanje kod nas. Jeste. Hvala puno. Jeste, nema na čemu. Moram to da te pitam. Prosto u 24. godini... Ostati bez oca za kojeg si vezana, koga sam shvatila, bila si baš vezana, to je nešto što se teško podnosi. I pretpostavljam da ne postoji neko od ovih 20-godišnjaka koji kad pomislite da vam se to može desiti u životu, da to nije jedan od najvećih strahova, možda i najveći. Kako si ti kroz sve to prošla? Kako sam prošla? Ja sam posle... posle toga, teško naravno, posle toga sam otišla, malo duže sam bila u Podgorici, pola godine, te zime. Bila sam kod mame i tada sam odlučila da moram nešto prosto da počnem da radim, da ne bi upala u depresiju. Onda sam počela sviram gitaru. I onda sam počela da učim polako akorde i tako da, ja sam što se tiče gitare i klavira samouka, tako da učila sam to da bi mogla sebe da ispratim. I to mi je pomoglo, prosto da nekako... U tom isceljenju. Da.
jer muzika ima taj prosto mogućnost tu da te zaista kao neki bensedin smiri i zaista, mislim, ne bensedin, ali iscelite. Kao, meni jeste, ne znam, nekom drugom je nešto drugo, ali to mi je u tom trenutku bilo to, daj da uzmem nešto, samo da se oko nečega prosto zabavim, da nešto uradim, da... I mislim da je to u svakom slučaju, kroz šta god prolazi tu životu, stvarno dobra terapija. Ono što kažu danas, znaš kako kažu ljudi koji su u penziji, pa kao, sad ne znam šta da radim, pa kao idem kao na neke, ili idem na jogu, ili idem na neki čas da... Ja ću ići na časove salse. Tako je, ili salsa, ili nešto prosto uzmeš pa učiš neki jezik koji si dugo imao želju da naučiš i tako to. Ali muzika je terapija. Tako da mene to tada spasilo. A kada si prolazila kroz te trenutke, ne samo te, nego razne trenutke gde odboluješ, gde je tragedija, gde ne valja, posle takvih okolnosti i si događaja izlaziš jača, možda čak i prolepšana, iščišćena ili oštećena? Jača izlaziš zato što moj otac je bio okružen sa mnogo ljudi, mnogo prosto i prijatelja, koji se posle toga nikada nisu javili. To je jedna poznata situacija. To je poznata situacija, sigurno, da. Tako da, to su neke... Prvi neki, u stvari, suočavanja sa tim koliko, u stvari, ne život zna da bude okruta, nego koliko ono što ti je tu, tvoje najbliže, moraš da čuvaš, a ništa ovo drugo, da prosto ne možeš da uzimaš stvari zdravo za gotovo, u smislu da naivno misliš da će ti tu prosto neki ljudi biti, kada oni samo nestanu i prave se kao da te nikada nisu ni poznavali. Da. A da ne pričamo da neće okrenuti telefon da pitaju je li treba nešto? Tako je. Da se plati stan, škola? Tako je. Ne, niko. Kupi kaca sire ili nešto tako? Niko. Da. Niko se nije javio i to je prosto, to su ta neka prva suočavanja, ajde da kažem. Pa šta sam ja tada znala o tome? Moja mama je sigurno bila u tom trenutku i mnogo posle toga najteže. Tako da, eto, to su neke bolne životne istine. Moja vesna. Ali jeste, a bilo bi lepše da nam neku napred, Da nas neku pripremi. Pripremi. Pa kako? Možda može, Dunja. Pa kako? Ja bih uvela psihologiju u prvi razred od prvog razreda osnovne škole. Ja bih uvela i psihologiju i meditaciju. A i to? Ne znam ništa o meditaciji. Prosto da samo malo smiriš misli, kako da ti kažem, smiriš glavu. Da ti glava ne priča 100.000 stvari, mislim, u trenutku, nego da je smiriš i da prosto budeš nekako sam sa sobom, da te spoljne stvari toliko ne dotiču. Meditacija je sjajna stvar. Znači, terapija i meditacija. Meni je meditacija, recimo, evo ti voliš pesmu Moderato Cantabile, pusti Marsana Dedića, flaša crvenog vina, ma potpuno sam u zemlji. I to je meditacija. Jel jeste? Pa vidiš da je praktikujem. Samo mi reci, prevedi mi. Kad si otišao u Njork, je to bila avantura? Jeste. Avantura. Ne neki plan, sad ću ja napraviti američku karijeru, nego avantura. Izvini, Vesna, kad će se završiti ova tvoja emisija? Evo još 10 minuta. Avantura je bila. Meni je bilo dosta pozorišta tada već. I dosta mi je bilo i grada, i ljudi, i pozorišta, i... Imala sam želju da idem i da prosto probam nešto drugo. U tom smislu da probam školu. Čekaj, ti si samo master neki upisala? Ja sam master upisala, list razbora koji je trajao 3 meseca. I radila sam tamo, radila sam petak i subotu u kafiću jednom. Radila sam kao konobarica. Kako si bila kao konobarica? Odlična, odlična, da, stvarno. Dobro. Super, da, brza sam bila i prosto sam ja to sve odmah shvatila. Onda kad mi je prifalilo love, onda sam uzela i četvrtak. I onda sam već nedelju bila onako, spadala sam s nogu, tako da... Ali meni je to bilo zaista velika
nisam ja tamo na toj školi naučila neke stvari koje nisam znala, ali jeste bila velika stvar u tom smislu da sam imala priliku da prosto upoznam tamo i profesora, da upoznam ljude, da radim scene na engleskom, američkom i tako to, prosto da vidim kako to kod njih funkcioniše i sve. Tako da, već mi je problem pravilo to što sam prosto mislila kad sam otišla da više neću imati gde da se vratim. A je pretilo da bude tako? Da. Da ti ne oproste što si otišla i da stvarno nemaš gde da se vratiš? Da, izgledalo je tako, da. PC Edus je tada bio, koga ja obožavam i kao glumca i kao čoveka, i tada smo imali mali konflikt oko tog mog odlaska. Jer je on bio tada upravnik pozorišta i on prosto nije mogao da dopusti, jer sam ja igrala tada u 7 predstava, da prosto ne traži alternacije za 7 predstava. Tako da to nije bilo nazad, nije postojalo nazad. Ja sam otišla i... Te nije nikada oprostio? Jeste, naravno. Ma jeste. Ja sam se vratila, on mi je naravno čitao bukvicu, to nije bilo prijatno uopšte. Ja sam tu i plakala i sve. Nije bilo uopšte to prijatno, ali jeste, oprostio mi i posle toga i dolazio na predstave i znam da je došao na damu sa kamele i rekao, mala, ti si odlična, ali ja nisam plakao. Ja kažem, niste plakali, Peco, pa kako niste? Pa nisam plakao, melodrama je valjda, moram da plačem na kraju, pa radi na tome. Ja kažem, pa kako niste plakao? Pa nisi me dotakla. Sve drugo je odlično. Tako da, onda mi je on isto kao profesor, prosto mi je to probudio. E to upravo, da treba pustiti ljude da prožive sami sa sobom emociju, da ne juriš u emociju, nego da ih pustiš da oni to sami prožive. Tako da, za sve, apsolutno treba vremena, a to je neka stvar koja se uči. A onda, posle kad smo igrali, jer smo igrali 10 godina, onda sam dozirala to. Onda od 4. čina, jer ja nisam osoba koja puno plače u životu. Nisi? Ne. Ja sve suze isplačem na sceni. A onda ih bude i previše. Onda ih bude za 5 ljudi. I onda prosto, kako sam shvatila to, da je to počelo da se dešava, onda prosto moram to da kontrolišem. U smislu da nemoj da počneš u 2. činu, jer nema razloga sada da plačeš tu, nego ih doziraj, vozi ih do 4. pa već kad počne zaista kulminacija i drama, onda mogu da počne i suze. Uvijek mi stoji, kako mi je Bajča govorio, kako mrzim te glumce, kako ne volim te glumce koji sve nešto kao plaču i sline i suze, a ja ništa. A meni ništa. Tako da moramo prvo da dovedemo publiku do toga, pa onda prosto to je isto zanat. Da li ti je Olga Odanović, sa kojom poslednje vreme snimaš, velika inspiracija u životu? U glumi da. Sa Olgom nema foliranja, sa Olgom nema na pola, moraš da radiš do kraja i moraš da se boriš sa njom. Da, čudesna energija. Moraš da se boriš sa njom, da ne bi bio ulicki. Tako da, izvlačila iz mene. Ona to naravno nikada nije tražila, ali njena sama prosto način kako radi stvari je izvlačio to da moraš da se boriš. Najbolje. Da. Kao ti još od glumaca bio inspiracija? Ide polako, završavamo. Ko mi još od glumaca bio inspiracija? Pa upravo Predrag. Predrag Edus. Jeste. Ja sam imala priliku da radim isto jednu od prvih predstava i sa Ružicom Sokić i sa Petrom Baničevićem. Ti si i... Jeste. Ja sam to zakačila. Ja sam studiju sam radila. Jeste. I to smo igrali par sezona. I Ružica i Petar Baničević. To su legende. I Marka Nikolića, s njim sam igrala Hamleta u Mrduši Donjoj, jeste. Sve su to, Predrag Edus, prosto to sam, zakačila sam te neke zaista, mislim, nažalost, nisu više sa nama, ali to su legenda naša koje sam, kod njih nije bilo. Nije bilo cile mile, što kažu. Sada, ja znam da ti si tako ozbiljna, ali u ovom emisiji postoji redovno pitanje. Gde si se najlepše ljubila
do zore, da je svi će ono ti se ljubiš. Neću pita s kim si, samo gde. Geografski. Koliko je toga bilo, lodski. Geografski, čekaj. Je bilo dosta toga. Bože, pa mislim, znaš ti koliko je godina, naravno, da je bilo. I kad se ljubiš, ljubiš se do svitanja. Do svitanja. Ja sam ti od onih koji ne vole da dočekuju zoru. Ne? Ne, ja sam ti od onih koji iz diskoteke, diskoteka, bilo šta, kafana, ja moram do zore da budem u krevetu. Ajoj. Pa da preformulišem pitanje. Uz zalazak sunca. Ali uz zalazak sunca, to je već nešto drugo. A to je lakše. To je već nešto drugo, da. Gde je bilo? Bilo je na Senjaku. Aha, dobro. Jeste. Dobro. Da me već pitaš. I bilo je na moru. Aha, i na moru i na Senjaku. I na moru i na Senjaku, eto. To mi se jako sviđa. Ti se tad postidala? A? Ti se postidala sad? Pa malo, da. Ne znam, nisam očekivala. Ali jesi stidljiva? Jako. Yes. A kad će da prestaneš da budeš stidljiva? Nikad? Zašto da prestanem? Pa kako, mislim, ne mogu da idem protiv sebe. I nemoj. A zašto bi prestala da budem stidljiva? Mislim, ja recimo u srednjoj školi nisam mogla da se javim da odgovorim koliko sam stidljiva bila, tako da ja sam, da, ja sam toliko stidljiva. I prihvatila si to? Pa, apsolutno, zato se bavim glumom. Ja nisam stidljiva na sceni, a stidljiva sam kad mi ovako malo rovarite po životu. Da, mora malo. Da. Mora malo. Malo, da. Znači, ljubila se Senjak i to smo saznali. Trenutak najveće sreće u životu. Postoji takav moment. Najveće sreće? Da, postoji, ali ne mogu da ti ga kažem. Dobro, nemoj, a u poslovnom životu? Pa puno ih je bilo. Ne znam koja je najveća, zaista. Ja nisam u tom smislu neka ambiciozna osoba, pa sad kao radujem se nečemu, ne znam toliko. Kažem ti, stvari su se dešavale tako, tako da ispada kao da sam ravnodušna sad ovako, kad malo vidim šta sam pričala kod tebe u emisiji prema stvarima, ali suštinski nisam, nego prosto stvari su se dešavale tako, tako da nekako bilo je mnogo trenutaka sreće. Zaista. Bilo ih je zaista puno. Recimo, ajde, pa šta znam, ne mogu da pričam ni za kakve nagrade, jer ih sad nisam ih uzimala kao nešto za ozbiljno, ali kao, ne znam. Ne znam, sve te neke uloge koje su se dešavale, kažem, jo, divno što se to desilo, samo se nadam da ću to opravdati, mislim, nadam se da ću uživati u tome. I sve to, ne znam koje su mi, zaista ne znam. A trenutak tuge? Pa kad mi je tata umrao, to je najveći trenutak tuge. To je najveći trenutak tuge koji sam spoznala do sada. Postao ga profesor. Da, to su neki trenuci tuge, da, najveći. A si uspela jednom i drugom da kažeš koliko ti znači, koliko ih voliš? Jesam. Sa ocem sam bila u Parizu. Poslednjih 15 dana kad smo pokušali sve to, tako da tada sam, kad je bio na lečenju tamo, tada sam prosto sve to nešto mogla da izgovorim, tada sam bila jako mlada, a sa profesorom manje, ali jesam. Jesam. Poštovani gledalci, vidimo se i naredne nedelje, 16 časova, 30 minuta. Marija, beskrajno hvala. Hvala tebi na pozivu.